Nepropisno parkirana vozila sa mesta na kojima je zabranjeno parkiranje na depo javnog preduzeća Komunalac odvozit će specijalizovano vozilo, takozvani pauk. Komunalac je kupio ovo vozilo od Beogradskog parking servisa. Vrednost je 1,5 miliona dinara, dakle dobili smo ga vrlo povoljno, takvih vozila na tom tržištu polovnih automobila i nema. Mi nekoliko godina nismo imali vozilo tog tipa, bilo je u programu, bila je namera da kupujemo, nije se to desilo iz raznoraznih razloga i ono što je važno to je da ima veliku nosivost, tako da možemo da podižemo sve vrste automobila. Ranije je oko toga bila neka priča, podižu se ovi mali, a dakle možemo da podižemo sva vozila. Na ovom poslu sarađivaće, kao i do sada, sa pripadnicima MUP-a. Građani koji učine ovakav prekršaj moraće da plate kaznu MUP-u za nepropisno parkiranje i naknadu Komunalcu pre preuzimanja vozila. MUP daje naloge za podizanje vozila, MUP može i kažnjavati bez da se podigne vozilo, dakle podizanje vozila je samo nužna mera da se što pre oslobodi određeni prostor, a MUP je svakako i do sada mogao da kažnjava nepropisno parkirane. Mi smo, eto, ispomoć da ta vozila što pre uklonimo i mislim da je saradnja odlična. Nije namera da mi tek tako podižemo vozila, niko se tome neće radovati, ali je, da kažemo, nužno zlo i preka potreba da se malo stanje u gradu sredi. Javno-komunalno preduzeće Komunalac odnedavno ima još jedno specijalizovano vozilo za potrebe gradskog zelenila. Ovogodišnjim planom i programom predviđeno je da vozni park bude obogaćen i autosmećerom. Uskoro bi trebalo da bude nabavljen i postavljen novi mobilijer u gradu, kaže direktor ovog javnog preduzeća Boban Tolić.